oglasila se. Kija Kockar progovorila o navodnoj aferi, važno joj je samo da je sa dobrim frajerima. Pevačica Kristina Kija Kockar otvoreno je govorila o svom emotivnom statusu, ali o navodnoj aferi sa gradonačelnikom Banja Luke, Draškom Stanivukovićem. Nisam u vezi, stalno me povezuju sa nekim. Vi ne možete ni da shvatite koliko sam ja zaista usamljena u tom smislu, važno mi je samo da me povezuju sa dobrim frajerom, ispričala je pevačica. Poslednje je bilo sa gradonačelnikom Banja Luke, Draškom Stanivukovićem. Mi se poznajemo, tako da sam se sa socijalnih mreža sklonila od njega, ali mi smo prijatelji zaista, rekla je Kija. Ja sam samo jednog dečka predstavila javnosti, neslavno se završilo za njega. Ja nikada nisam bila ostavljena, uvek sam ostavljala. Možda su me samo naterali da ih ostavim, to je druga priča. To je daleko iza mene, nije mi problem da pričam na tu temu, priznala je Kockareva u premijeri, Vikend specijal. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.